Vaše pitanje me uopšte ne zanima. Sve što ću da kažem, stavit ću tačku na i, je sledeće. Upalje ravno, sad se gasim. I svi ovde, zajedno sa novinarima, da me pratite, u tome se nalazi i odgovor. Jednom odleteće ptice, ulice naše ostaće bez sunca. Čovjek izgradit će ženu, dugo na letu ostajaće sam. Jednom utjoci svako putem svog života, da razliku samo srce kaže, ja ću se vratiti. Ajmo svi, svi. A sad, adi!